Dobrodošli u moj novi video. Danas pravimo mafine sa čokoladom i sa višnjama. Recept možete pronaći u opisu videa. I ne zaboravite da me zapratite. Prvo ćemo da pomešamo suve sastojke. U postu sam dodala brašno. Zatim dodajem šećer. I dodajemo još prašak za pecivo. Potrebna nam je viljuška i sve to dobro izmešamo. Ne treba nam za ovaj recept nikakav mikser. Posebno sjedinjujem mokre sastojke. U mlijeko dodajem ulje i dodajem jaje. Opet nije potreban nikakav mikser, sve lepo može da se sjedini sa viljuškom. Sada ćemo ove mokre sastojke da dodamo u suve. I opet ćemo sve to lepo da sjedinimo sa viljuškom, a nema potrebe za mikserom. U smesi će biti grudvica, ali one ne utiču uopšte na kvalitet mafina, niti se osete na kraju. Tako da ne morate da se mučite da ih razbijete skroz. Smes ću da podelim na dva dela. Jedna smesa će da bude za mafine sa čokoladom, a druga smesa je za mafine sa višnjama. Delim na dva jednaka dela. Ako želite samo mafine sa čokoladom, povećajte količinu kakaa i čokolade, a ako želite samo mafine sa višnjama, povećajte količinu vanilin šećera i višanja. Naravno, ne moraju biti višnje, može biti i neko drugo voće. Sad u jednu smesu dodajem kakao. I onda ćemo lepo da sjedinimo pre nego što dodamo čokoladu. Gledajte da to bude baš kakao i gledajte da čokolada bude čokolada sa više posto kakaa, da nije slatka, da ne bi mafini bili preslatki, ili smanjite količinu šećera ako ćete koristiti neku mlečnu čokoladu koja je slatka. U drugi deo dodajemo vanilin šećer i to je ovaj deo koji ćemo koristiti sa višnjama. Opet sve to lepo sjedinimo sa viljuškom. U ovaj deo sa višnjama možete još dodati naribanu koricu limuna, budu fenomenalni mafini. Sad ja dodajem čokoladu već u smesu i sve ću opet lepo da sjedinim, ali vi možete čokoladu dodavati posebno kad sipate smesu u kalupe. Nije neophodno sve odmah spojiti. Sada ćemo smese da sipamo u kalupe za mafine. Potrebno je ukupno 24 kalupa za mafine, odnosno svaka smesa je dovoljna za 12 mafina. Ovaj beli deo, odnosno za mafine sa višnjama, sipamo u kalupe da budu 1 cm od vrha, znači ne skroz, zato što ćemo još dodati višnje i mafini sami će da narastu. Ako nemate ove silikonske kalupe za mafine, možete slobodno kupiti one papirne jednokratne kalupe za mafine, iste su veličine. Ako se pitate dakle su ovi kalupi silikonski, ja sam ih kupila u Lidlu, mada sam bila da ih ima i u Pepku. Super su ovi silikonski kalupi, pošto se lako peru, a ništa se ne lepi za njih. Znači ne moraju da se prskaju sa uljem kako se mafini ne bi lepili ili bilo što drugo što pečemo u kalupima. Gledajte da višnje ne budu skroz zamrznute. Ako koristite zamrznute,
nego da su poluodlađene. Ako su skroz, onda će previše soka od višnja da curi, tako da nek budu poluodmrznute. Sada je na redu da sipamo u kalupe i mafine sa čokoladom, odnosno smesu za mafine sa čokoladom, s tim da ovu smesu stavljamo malo više do vrha. Opet ostavljamo malo prostora jer će da narastu, ali ne sipamo ni skroz, nego neki pola santimetra od vrha kalupa. Ako ste čokoladu spojili zajedno sa ovom smesom, gledajte da promešate i da ravnomerno rasporedite čokoladu u svaki kalup. Ako koristite papirne kalupe za mafine, potrebno će vam biti još i metalni kalupi za mafine koji će da drže te papirne, pošto papirni će se izdeformisati čim sipate ovu tečnost, odnosno smesu za mafine. Sada možemo dodati višnje u ovu belu smesu. Gledam da stavim po 5 višanja u svaki kalup, pošto su sitnije višnje, a da su krupnije stavila bi ih manje. Višnje neću gurati u smesu dodatno da potonu, nego ćemo ih ostaviti ovako na površini. Oni će sasvim dovoljno potonuti kad bude krenula smesa da se diže, da raste tokom pečenja. Sada mafine možemo da stavimo u zagrejanu rernu na 200 stepeni i peći ćemo ih oko 20 minuta. Kada su mafini gotovi, ostavit ćemo ih par minuta da se prohlade, odnosno da se prohlade silikonski kalupi kako bi mogli da izvadimo mafine. Ovaj recept za mafine ne menjam nikad, jer mafini svaki put ispadnu savršeni, spolja nisu previše hrskavi, a unutra su sočni i mekani. Nadam se da ćete isprobati i jedne i druge mafine i da ćete uživati kao što smo i mi. Prijatno!